Ja jutros kad sam ustala, nisam išla odmah gore. Tu sam založila vatru i sve, i popila sam lekove i sve. I kad sam pošla da idem gore u kuću da uzmem nešto, kad sam videla hodnička vrata širom otvorena. Kad sam ušla u sobe, nisam imala gde da uđem. To je ovako u svaku sobu, sve i šifonjere, sve živo povađeno. I ja sam se smrzla, ja dobro nisam pala tu da se onesvestim. Sin je u Obrenovac na posao i sad rekao šefu da dođe, da me uzme, da me vodi gore i ja sama sad ovde sedim i snim. Jer ja sam samo sama žena 77 godina imam. I oni sad da su došli ovde, da su mi zalupali ovde, ja bi umrla. Ali sreće nisam videla, posle dan je bilo kad sam videla, ali nema gde da se uđe gore u kuću.